Da li je Mozart imao poremećaj sa deficitom pažnje i hiperaktivnošću? Mnogi biografi kažu da jeste, kao i Thomas Edison i Winston Churchill. Koja je razlika između običnog dečijeg nestašluka i hiperaktivnosti, saznajte u ovoj današnjoj epizodi. A pričat ću o tome sa mojom gošćom Anicom Duduarski. Anice, dobar dan. Jako mi je drago da ste moja gošća danas. Danas pričamo o hiperaktivnosti kod dece. Koja je u stvari ta razlika kad kažemo hiperaktivno dete, nestašno dete? Hiperaktivnost je inače ozbiljna dijagnoza, tako da često se brka nestašluk dečiji sa hiperaktivnošću. Da bi dete dobilo dijagnozu hiperaktivnosti, ono mora imati puno simptoma koje mi možemo da klasifikujemo u tri grupe simptoma. Jedna je poremećaj pažnje, to inače može biti i posebna dijagnoza, samo poremećaj pažnje. Zatim impulsivnost kao vrlo važna odlika za hiperaktivnost i rasejanost. Znači, te tri komponente moraju postojati da bi mi i to mora biti praćeno duže vreme. To ponašanje treba da postoji otprilike bar 6 meseci da bi se moglo reći da je neko hiperaktivan. Jer to je dijagnoza koja je u DSM-5 najnovijoj klasifikaciji poremećaja tako definisana. Znači, to je ozbiljno kad mi kažemo nekome da je hiperaktivan, jasno. Znači, dali smo mu jasno. Dijagnozu. Jasno. Tako da, rekla sam, postoji posebno dijagnoza poremećaj pažnje. Poremećaj pažnje je specifičniji za osnovnoškolski uzrast, a hiperaktivnost za predškolski uzrast. Dobro. Problem njima se javlja u stvari kada se uključe u kolektiv. Taj poremećaj pažnje znači da oni, na primjer, su neistrajni u izradi zadataka. Oni nemaju strpljenja da sačekaju uputstvo do kraja i žure. I onda počinju da rešavaju zadatak kada nisu u stvari čuli ceo zadatak, tako da zbog toga često greše. Nemaju strpljenja da sačekaju, da čuju šta im neko kaže. Puno toga urade, a da nisu do kraja shvatili šta treba da urade. I zbog toga često greše. Poteškoće se, rekla sam, javljaju već na predškolskom uzrastu, tada su uočljivije i bitno je samo da se na vreme interveniše u tom smislu da se dete zaista prati i od strane roditelja i od strane vaspitača, a da onda stručnjaka, to je najviše defektolog, u stvari na osnovu te observacije odraslih koji su puno vremena sa detetom, može i na osnovu svojih testova naravno, da može da donese definitivno zaključak da li je u pitanju samo poremećaj pažnje ili je u pitanju hiperaktivnost. Što se tiče nekih predrasuda na koje roditelj ne ilazi baš iz tog, jer imamo sada jedno hiperaktivno dete koje je recimo u školi, kako da izađe sa tim na kraj jedan roditelj? Da, česta je predrasuda da su to nevaspitana deca, da su bezobrazni, da nekada čak i da su intelektualno limitirani. To se isto sreće. Ja razumem roditelje druge dece, na primjer, ako je u pitanju stvarno hiperaktivno dete koje oni, na primjer, on ne može da izdrži 45 minuta da sedi na času. Oni ustaju, šetaju se, onda uzimaju, recimo, koriste tuđe stvari bez pitanja i tako. I znači, roditelji druge dece svakako reaguju, jer misle da to remeti učenje njihove dece i tako, ili da su oni loš primer drugoj deci pa da će se neko isto tako ponašati. I vrlo često ta deca doživljavaju socijalno odbacivanje. Oni inače imaju niže samopoštovanje.
zato što su često u prilici da budu kritikovani, a mi znamo da kritika urušava naše samopoštovanje. Tako da bitno je, znači jako je važno u stvari da se zna tačna dijagnoza. Da li je to samo poremećaj pažnje ili je to zaista hiperaktivnost? Jer utvrđeno je da kod hiperaktivne dece postoji neurofiziološka osnova, jer poremećen je metabolizam glukoze, znači njihov mozak funkcioniše drugačije. Oni uče na drugačiji način i treba ih vaspitavati na drugačiji način. Tako da nije ni roditeljima lako, ali kaže vrlo je važno da se na vreme odredi ta dijagnoza kako bi se sprovodile vežbe, kako bi se dete učilo u stvari da bude istrajnije. Jer kasnije je rizik. Ta deca su kasnije u riziku da češće zloupotrebljavaju alkohol, psihoaktivne supstance. Zatim oni, pošto njima su izazovi vrlo privlačni, oni onda isto tako mogu biti inicirani u vođe grupa dece koje isto tako žele neke izazove. Aha. Tako da su oni u velikom riziku, znači ili od odbacivanja, pa onda to utiče na formiranje ličnosti njihove, nesigurnost, stid. Jako je važno, znači, ta dijagnoza i intervencija na vreme. Da vaspitač, na primjer, vaspitač u grupi, ako ima hiperaktivno dete, nekako treba da mu je to dete stalno u vidokrugu, da bi mogao na vreme da interveniše i da zaustavi neki impuls koji bi doveo do nečeg lošeg. Jer ta deca, recimo, oni prilaze drugoj deci želeći možda da se uključe u aktivnost, ali pošto su takvi impulsivni, oni onda tu njima remete tu igru, pa se ovi ljute i ne primaju ih u igru. Onda se, naravno, oni naljute, pa im onda kvare. Tako da je jako važno, znači isto tako i u školi, da učitelj negde vidi šta dete radi i da može da interveniše, recimo ako bi ustao da uzme nekom detetu nešto ili tako. Znači, i jako je važno da se to radi mirno, sa razumevanjem, jer, kažem, ne treba zaboraviti da njihov mozak drugačije funkcioniše i da oni nisu krivi. Da. Na koji način uključiti roditelje? Koji je neki savet za roditelje? Ono od čega mi moramo da krenemo, to je podkrepljenje za detetovo ponašanje. To mi od prvog dana, maltene, od rođenja deteta činimo. Mi znamo da, recimo, malo dete kada napravi neki gaf ili tako nešto, pa se odrasli smeju, on to ponavlja. Znači, vrlo često mi u stvari iniciramo dete u neko ponašanje koje kasnije mi procenjujemo kao neadekvatno. Da. Znači, jako je važno to. Prvo, voditi računa o tome kako mi reagujemo na ono što dete radi. Drugo, ako je u pitanju zaista hiperaktivnost, kod njih je problem što oni ne razmišljaju o posledicama svog ponašanja i jako je važno vremenom ih naučiti da u stvari pre nego što krenu u neku akciju se zapitaju šta će se dogoditi ako ja ovo uradim. E sad, naravno, kad su oni mali, to verbalizuje odrasli. I jako je važno da ne zaboravimo isto tako da pohvala više učvršćuje ponašanje nego kritika. Tako da, znači, bitno je da se pohvaljuje istrajnost, recimo, deteta, da kada nešto sasluša do kraja, da se pohvali. A ako se dogodi da nešto uradi ishitreno, impulsivno, tada mu objašnjavamo. Jer inače, mi znamo da, recimo, majke sa malim bebama, kada nešto rade, one vrlo često, one to spontano, intuitivno rade, one govore. Sada ćemo da se okupamo, gladni smo, ne znam i tako. Znači, jako je važna ta verbalizacija onoga što se detetu dešava. Jer verbalizujući mi dajemo smisao onome što nam se događa. I to čini u početku roditelj, znači dok još dete nije usvojilo reči,
i na taj način ga mi u stvari učimo. Jer znamo da dete uči u početku isto dosta imitacijom. Tako da jako je bitno to da majka, odnosno ona osoba koja se bavi detetom, priča puno. Mislim da je bilo korisno za roditelje još onako jednom da podvučemo koja je tipična obeležja hiperaktivnog deteta. Neistrajnost i rekla bih površnost, neurednost. Zatim, mislim da nisam pomenula impulsivno laganje. To je za njih isto svojstveno, zato što oni imaju potrebu da se što pre izvuku iz neke neprijatne situacije, pošto u njih često, u njima se često nađu, onda oni prvo što im padne na pamet kažu kao neko opravdanje. I onda to mnogi definišu kao da su skloni laži. Ne, njima je to samo način u stvari da iz te nelagodne situacije izađu. Tako da, jako je važno, znači, obilaziti ih tokom neke aktivnosti kako bismo ih pohvaljivali za ono što su uradili i pitali, recimo, šta još treba, šta je sledeće, jer na taj način korak po korak ih u stvari učimo da tu aktivnost efikasno dovedu do kraja. Jer to je njima najveći problem, što su oni površni, zato što žure da što pre to završe. I njima lako skrene pažnju bilo šta sa strane. Tako da to jeste najveći problem. U stvari, naučiti ih da održe pažnju u nekoj aktivnosti od početka do kraja i da to bude efikasno. Da, da. Ono što znamo to je da otprilike oko 5% dece ima hiperaktivnost, a oko 2,5% odraslih. To znači da se vremenom ti simptomi mogu izgubiti. Tako da je jako važno delovati što ranije, na pravi način sprovoditi tretman takve dece kako bi se, ako je moguće, znači to anuliralo. To sam baš htjela da vas pitam, gde, kome, znači roditelj prvi put kada nešto vidi, obraća se, naravno tu je vaspitač, ako je u školi, znači tu je škola, kada se nešto tako primeti, baš to kome se obratiti, sa kim biti u komunikaciji, kako to dalje, taj problem mora sistematski da se rešava. Vrlo je važno da roditelj ima tačan opis ponašanja deteta. Isto tako je dobro da vaspitač, na primjer, prati dete. Naravno, ne može ceo dan dok je dete tu, ali može da znaju to vaspitači. Postoje posebni načini praćenja deteta. Znači, svaki dan, recimo, u toku jedne nedelje da odvoji u različito vreme 15 minuta do 30 i da beleži šta dete radi. To su sve informacije koje će pomoći defektologu da donese ispravniju dijagnozu. Da, da. Taj nemir dečiji ne mora biti uzrokovan fiziološki. On može biti zbog sredinskih okolnosti. Naprimer, promena životnog okruženja, neki tragični događaji, gubici. To su sve stvari koje na decu koja imaju osjetljiviji nervni sistem više utiču i to se ispoljava, može se ispoljavati i kroz takvo ponašanje koje nam liči na hiperaktivnost, ali nije. Draganice, hvala vam što ste bila moja gošća danas i što smo popričali o ovako jednoj bitnoj temi. Bilo mi je zadovoljstvo.